Dobar vam dan, dragi naši ljubitelji tradicije i kulture. Evo nas u novoj epizodi Folklor Magazin podcasta. Danas sa mnom Milan Stepanov. Milane, dobro ti nama došao. Bolje vas našao i dobro sam vas našao, dolazeći iz Novog Sada. Je lagano bilo, nije bilo problema? Nije, još uvek s naše strane, tako da Dunava i Save. Ja, znaš šta, dešava mi se ljudi koji dolaze, recimo, Bačka Topola, Novi Sad i tako kraj, kaže, e, mi kad dođemo u taj vaš Beograd, najrađe parkiramo auto tamo negde, pa se onda snalazimo prevozom, kaže, ne možemo voziti kroz Beograd. Pa nemojte nam zameriti, mislim, ipak dolazimo iz manjih gradova, ali dobro, snašli smo se i lako vas našli, ali rado smo došli, to je važno. Ma, rado je meni što ja s tobom razgovaram. E, pa eto. Stepanov, sam rekla, ili u pozorištu na Terazijama ima glumac i stalno kažu Stepanov, Stepanov. Ja kažem, ma čekaj, je li to ispravno ili Stepanov? Žarko je postao Beograđanin, tako da šalu na stranu. Da, Stepanov je naglasak. Negde postoji pravilo da se uglavnom naglasci prezimena, imena, lokaliteta nekih izgovaraju onako kako i govore ljudi koji tamo žive. Tako da, prosto ja sam, kad su me naučili kako se prezivam, čuo da se prezivam Stepanov, tako da je to to. Ne smeta mi ni ovo Stepanov, ali mislim da je pravilno kod svih tih naših vojvođanskih prezimena da zapravo to posmatramo kao prisvojni pridev. Znači, ja sam Stepanov unuk ili Stepanov sin ili Petrov, a i Petar je sve jedno u svakom naglasku, ali recimo Marinkov, kao Marinkov sin ili tako. To su ti neki naglasci. Ono kad kažu, jeli mali, čiji si ti? E, pa to, da, da. Čiji si ti, onda ti odgovoriš, ja sam tog i tog. Ili recimo, ako je neko zanimanje bilo u pitanju, onda ja sam Kovačev, ja sam, ne znam, Čizmarov i tako dalje. To su ti... Interesantno je to iz naše tradicije, mislim, primenjivo je vrlo. Pa jest. Ne zna se baš mnogo. Onaj ko se bavi time malo dublje ušao, ali malo šira javnost. Pa znaš, kad pričamo o tradiciji, onda mi smo taj pojam tradicije zaista veoma suzili. Godinama se pod tradicijom manje više podrazumevao samo folklor, ono čime se bavimo. A zapravo je i sam folklor mnogo šire od onoga kako ga ljudi vide. Da, nije samo igra. Kako ne? A tradicija da se ne priča. I od ovoga kako smo počeli naš razgovor, tradicija kroz prezime, kroz nasleđe, kroz porodično stablo, pa preko lokaliteta, naziva mesta, običaja, sve je to tradicija. Zaista jako širok pojam. Da, vrlo je kompleksno. Pa jeste. Mislim, tradicija ne samo našeg naroda, nego generalno tradicija se gleda kao nešto prevaziđeno. Čime se vi bavite? Arheologija, kopate tamo satima neke iskopine, gledate kako su se ljudi pre 200 godina oblačili, čemu to služi? Da te vetar ne oduva. U suštini, to je to. Tradicija ti je neko sidro koje te vezuje. Ne možeš da živiš kao... Možeš. Mislim, lepo je biti kosmopolita, biti građanin celog sveta, ali negde uvek treba da se vratiš u neku luku, a tu ti je sidro ta tradicija, da znaš tvoje navike, tvoj jezik, tvoje pesme, običaje, pretke, to je sve, sve je to tradicija. A i to korenje naše. Mnogo je bitan koren da bi stablo izraslo onako. Tako je. Tako dobro. Je, tako je. Onda, znaš, metaforički, sad da ne budemo ono previše pesnici, duboko korenje, široke grane. Ako su ti koreni duboki, onda grane dobacuju i preko granice i do nekih drugih kultura i nekih drugih tradicija i imaš hlada i za svoje i za tuđe, ako ti je koren dobar. Ako koren nije dobar, onda je to plitko. Kakvi su koreni tvoji? Jesu duboki, stabilni? Pa znaš šta, mislim da jesu. Šalim na stranu, kad sam bio đak u osnovnoj školi, onda, znaš, u septembru mesecu vratiš se sa ovih godišnjih odmora i pišeš, ne godišnjih, sa raspusta i pišeš kako sam proveo, da. I onda svi moji, ja sam rastao u jednom selu koje je ovako mnogo nacionalno i ljudi su sa svih strana kolonizovali u blizini Vrbasa u Ravnom selu. I onda svi pišu kako su proveli letnji raspust, pa tamo, pa tamo, pa tamo. Meni su najdalje rođaci bili Novi Sad, Bačka Palanka. I uopšte, negde sam im zavideo na tome što... Međutim, vremenom je, naravno, ta prijateljstva su bila takva da smo mi onda malo po malo upoznavali te druge krajeve i to korenje produbljivali. Da, uglavnom su mi koreni svi tu negde na 30 km od Novog Sada. A obično kažu, najbolje je živeti tamo gde si se rodio, pa može da ideš jedno 300 km na jednu drugu stranu, ali kao to ti je... 300 km nije baš malo. Pa da, ali kao to je ono nešto...
najbolja varijanta? Ne znam šta je najbolje. Prosto onako kako si se rodio i kako si odrastao, to te negde obeleži za ceo život. U mom slučaju to je, nekad se šalim kao da imam mnogo više godina, mislim imam ih dovoljno, ali jako su se, čini mi se, i u gradu i u selu vremena menjala na svakih 10 godina, najjače u tom periodu kad smo mi rasli. Jer 70-ih i 80-ih to je još uvijek bilo ono staro selo sa dosta sačuvanih tradicija, običaja, dijalekta, načina života. Pa onda neki prelazak moj u srednju školu, fakultet i sve ostalo me baca u drugi neki život. I onda kad prođe neko vreme, onda smo uleteli u taj tehnološki razvoj koji nas je sad naglo bacio u 21. vek. I onda kad se tako malo u društvu priča, kaže ja sam živao 3 života. Jer bukvalno ono što sam doživeo kao dečak i kao dete, to je jedna priča. Pa onda u nekom periodu kad sam bio nešto mlađi, to je bio drugi period, ali ovaj treći je sad, čini mi se, najrazličitiji od svih ostalih. Međutim, neka vodilja je ostala uvek ista. Da sam uvek voleo i folklor, i tradiciju, i igru, i pesmu, pa i narodnu nošnju, koja me, čini mi se, i dovela kod vas u podcast. Ali generalno, da, to je... Sad kad kažeš 3 života, da li ti je u sad ovom trećem životu pomoglo... Pomogle situacije iz tog tvog prvog života i neke navike koje si nasledio i ono deda, baba, šta su pričali i kako je bilo? Pa jesu u tom nekom profesionalnom smislu, da, jer odrastao sam na prilično konzervativnoj patrijarhalnoj sredini u kojoj se tradicija poštovala. I u tom smislu poštovanje tradicije, da, ali čini mi se stvarno da je ovaj novi vek, 21. vek, doneo nešto sasvim drugo. Nisam siguran koliko... Uopšte ima veze ono što smo nekad naučili, ako hoćeš da se snađeš u ovom 21. veku, to počevši od tehnoloških nekih napredaka pa do načina kako se sve to pakuje. I ta tradicija koja je nekad negovana na jedan način kada se živela, prešla je u ovaj folklorni svet kao predstava i mi smo iz žive tradicije došli do scenske tradicije, a tu je onda pitanje ko šta kako radi i budući da sam profesionalno bio i u medijima i još uvek sam, nama je negde, meni i mojim kolegama, najjači zadatak bio da to upakujemo na jedan način koji je pitak omladini i mladim ljudima 21. veka. I to je zapravo cela priča o načinu kako ja gledam tradiciju. Pomenuo si koja je veza? Narodna nošnja je u pitanju, yes. Biserna grana je u pitanju, da sad pojasnimo gledaocima, slušaocima. Biserna grana živi svoj život, evo, 17 godina već, tako. Razgranala se dobro, yes. Bisera ima mnogo. Odakle ideja da se krene tim putem, taj projekat, kako je zaživeo? Ja ne znam da li moram opet od Markovih konaka, ali znaš kako ide kod igrača? Prvo si početnik, onaj pionir, pa si onda predizvođač, pa izvođač, pa onda veteran, pa pevačka grupa, pa ćao. E sad, tako nekako kako stariš, tako gledaš da se skloniš sa scene, a prosto... Ali tebi odlaska nema. Nema. S obzirom na to da voli, da šalno na stranu, nije to baš tako bilo, ali jednostavno, kad jednom počneš da se baviš folklorom, neki ljudi se za tu vrstu tradicije toliko zakače da im to ostane celog života. Ja sam imao sreću, čini mi se, koja je imperativ za svaku profesiju, da ti hobi postane profesija. Kućeš bolje. Da. Negde kažu da je to zapravo mačka dve oštrice, onda upropastiš hobi. Ali šalu na stranu, ne. Meni je, iako sam se školovao za nešto sasvim drugo i želeo možda razmišljati o nešto sasvim drugo, igrom slučaja sam došao u jedan mali lokalni radio, u Radio Futog, koji pritom ima i kulturni centar gde radi folklor. I posle nekog perioda kad sam se počeo povlačiti iz igre i svega toga, ja sam se ponovo vratio na scenu, prvo kao voditelj programa i onda je posle nekog vremena došlo, onako slučajno smo došli na ideju da napravimo kao jednu tačku, neku modnu reviju onih nošnji koje imamo u našem fundusu. I malo onda, nešto drugačije. Jer vidiš da kad se kaže folklor, da pitaš prvog nekog, onako slučajnog prolaznika, on će uglavnom reći prvo igra, pa mu kažeš onda ajmo još, pa onda naravno pesma, pa šta tu još treba, pa tu treba orkestar, pa tek onda na poslednjem mestu
kostim generalno, nošnja, i onda vidiš da je, gde je nošnja, a zapravo svi ti elementi moraju biti egal, jer ne može folklor biti... Da, kompletan bez, utisak. Je. Mislim, i na kraju krajeva, kad se sad ocenjuje, kad se žirira, sve te komponente se gledaju, jel tako je i za gledaoca. Možda bi im onako na prvu pojava, ne znam, imamo mi to još uvek, da, obukli su tamo neka bela suknja, crni prsluk i unošnici su. Međutim, ne može se to tako gledati. I onda smo, eto, došli na ideju da zapravo napravimo modnu reviju narodnih nošnji. Nešto što je tada pre 17 godina bilo prilično ovako pionirski u Srbiji. U regionu su slične smotre postojale neke u okviru nekih drugih manifestacija čak dugi niz godina. Ali kod nas to je bilo prvi put. I mi smo stvarno mislili, to će biti tako jedan koncerčić, malo ćemo uz igru ubaciti jednu reviju, međutim, već sledeće godine pokazalo se interesovanje. A kakva je reakcija bila tad kad ste prvi put to realizovali? Publika, kako je reagovala? Onako. Standardno? Ništa nešto preterano. Zapravo, publika je, čini mi se, imala priliku da vidi nešto slično u okviru programa koje ja baš nešto naročito ne volim, to je taj neki kao izbor za mis u narodnoj nošnji. To je sam izbor za mis je već sam po sebi diskriminirajući za mene. Ja nisam neki feminista, ali skroz je to bez veze. I onda kao izbor za mis, pa mislim, najlepša devojka u narodnoj nošnji, pa najlepša narodna nošnja i tako. Sve su to bile neke ideje na početku, međutim mi smo sve to odbacili jer takmičenje je sada više u samom utisku kako je ta nošnja prezentovana, koji su sve elementi u narodne nošnje pronađeni, da li je taj predstavljač predstavio kostim onako kako treba. Prva reakcija je bila pozitivna, ali nije ličilo da će festival da nastane. Da će zaživeti, a? To je otprilike period kada se pojavio Facebook. I ja sam onako kao ono radoznali majmun počeo malo da kuckam po toj mreži. I sad pričam, da ne oduzimam vreme previše, uglavnom u Slavoniji je postojala neka slična revija i ja sam vrlo onako pozitivno komentarisao. Vidim da su ljudi krenuli nešto kao, a imamo i mi. Znaš, na tim društvenim mrežama uvek sve ode na svađu i na to ko je bolji. I čije je. Da, čije, da li je moje ili da. I ja sam tu naravno hteo da malo spustim loptu i rekao, pa dobro, ako vi mislite da imate bolje, eto vi pa do godine kod nas na tu reviju. Misleći, rekao, pa porekao. Da bi ljudi stvarno pokazali interesovanje. Mislim, konkretno, sa njima sam i dan danas dobar prijatelj. To je kulturno-umetničko društvo, zove se Seljačka sloga iz Gradišta u Slavoniji. Ko mi ćemo doći sledeće godine na reviju? Dobro došli. Izvolite. Izvolite. I oni su stvarno došli. I već na drugoj, toj našoj, ajde, modnoj reviji, već smo imali neki međunarodni karakter. I onda sam ja video da to može. I eto, od tada 17 godina, pa po 20-ak predstavljača, znači to je više od 300 i nešto grupa, da tako kažem, pa kad računamo koliko je tu grupa bilo, koliko ljudi, stvarno je jedan veliki broj ljudi predstavio nošnju. I čini mi se, svake godine sa sve više ozbiljnosti ljudi predstavljaju svoj kostim. Nije više onako kao pre. Da, drugi pristup je u stvari urađen bisernom granu. Dato je na značaju više kostimu, narodnoj nošnji, oglavlju. Znaš da ne bih voleo sad ni sebi, ni svojim kolegama, ni ustanovi u kojoj se sve to dešava, da sad pripisujem tako neki veliki značaj. Mi to stvarno nismo radili kao planski, da to postane, ne znam, revija narodnih nošnji o kojoj će svi da znaju ili već ne znam nija šta. Mislim, pitanje je koliko zaista jesmo to postigli. Mislim da dobrim delom jesmo. Mi smo prosto hteli da... Budući da imamo folklorni ansambl i da oni nastupaju dosta često i da smo se nagledali onih klasičnih folklornih tačaka, izađe na scenu, odigra, vrati se, hteli smo nešto drugačije. I ispalo je da je i publici to zanimljivo. Šta je još interesantno? Bila sam par puta i svedok svega toga. Posetioci imaju priliku i da saznaju nešto i da nauče nešto. Da. Nije to samo revija, prošeta se taj koji nosi tu narodnu nošnju. Da. I vi u ofu pričate, ne znam. Jest. Pa zapravo je počelo od toga da oni sami pričaju šta nose. E sad, ne bih sad opet kažem da laskam nama kao profesionalcima, to je delovalo prilično loše. Prvo, vi ste iz medija, znate šta znači minut vremena. Ako ti neko kaže minut, ti ga negde onako upakuješ da to stane u minut. Ljudi koji se time ne bave,
vrlo često ostanu nedorečeni ili iza se cupka, čekamo da završi pa da krene dalje. I onda smo odlučili da oni nama šalju kompletan opis narodne nošnje, a mi onda napravimo, eto, po nekoj slobodnoj proceni, neki off koji bi, eto, mogao na najbolji način da predstavi. Znaš, izađe neko i kaže, na nogama ima bele čarape. Pa vidimo da su bele čarape. Ne znam, ili nosi vunenu suknju, crvene boje. Ma nemoj. Mislim, tako, takve stvari se... I onda smo to brisali i ostalo je samo neka suština. Pritom, dosta je to teško bilo. Imamo, recimo, ono što, eto, baš bih voleo da to istaknem. Mi smo možda u startu rekli da nam festival bude međunarodnog karaktera, ali misleći na sve narode koje žive u Vojvodini pre svega, jer nam je to bilo jako važno, budući da imamo takvu lepotu i bogatstvo. I sad, svaki taj komad narodne nošnje se na jeziku te određene nacionalne zajednice drugačije zove. I onda smo tu dali tako neki, da se kaže, da se sačuva i neki originalni naziv, ali da se stavi i prevod, da se zna šta je to, da se uporede sličnosti, razlike i tako. Tako da, eto, da, publika može da vidi baš onako svašta kad dođe na Bisernu granu. Edukativna je. Jeste. Ne znam koliko je za široke narodne mase, jer mi smo se, što se tiče prostora, nekoliko puta selili. Prvo se sve to odigravalo u kulturnom centru FUTO, kulturni centar Mladost, koji je i domaćin Biserne grane. To je neki kapacitet od 300 mesta. Pa nam je onda postalo malo tesno, pa smo otišli u arhiv, odnosno u atrijumu muzeja grada Novog Sada. To je, mislim da ste tamo vi takođe bili, jedan zaista sjajan prostor koji posetiocima daje ugođaj, ali je za izvođače pakao, jer to podrazumeva i preslačenje i infrastrukturu. Da, i nije adekvatan prostor, da. Samo za prezentaciju, ali za sve ostalo što duže traje nego tih sat vremena programa, zapravo je bilo nezgodno. Pa smo onda došli u Srpsko narodno pozorište, tamo smo bili na maloj sceni. U vreme korone smo dva festivala odradili sa onim ograničenim brojem posetilaca u kulturnoj stanici Ečeg. To je lep prostor, ali je vrlo onako kameran. Radili smo čak i jedan snimljeni program samo sa izvođačima u jako lepom parku poljoprivredne škole u Futogu. I onda smo došli do velike scene Srpskog narodnog pozorišta. To je tri puta predstavljena narodna nošnja. Mislim da je to otprilike kapacitet od nekih 1000 posetilaca i tu imaš i onu stručnu, zainteresovanu javnost i široku javnost i onda kombinujemo da one bar među tačke budu ono, onaj klasični, atraktivni folklor koji privuče posetioce, a oni koji bi voleli nešto da nauče, da vide, mogu to da isprate. Da. Prisutna je i struka, a prisutni su ljudi koji su ljubitelji. Tako je, tako je. Pa, ljubitelji, recimo, njima budu zanimljive inostrane grupe. Mada, ja sad možda onako gledano kao neko ko je iz tog sveta folklora, meni to inostrano, a gleda se na region ili na Balkan, nije inostrano. Zato se sad nešto trudimo da malo promenimo, da to sad, ove godine smo nešto, bar ja se trudim, da to bude neka Skandinavija, nešto što odskače od ovog našeg folklora i kostima. Njima je to jako zanimljivo. E sad, onima koji se bave folklorom, njima je zanimljivo kada se pojavi uvek na svakoj Bisernoj grani, bar jedan, a bude i po dva, tri izlagača koji donesu neki kostim koji do sad nismo videli. Pa onda tu krenu kontraverze. Jao, jel to jeste, jel nije, jel radio rekonstrukciju, jel naš original, jel to ovo, jel to ono. A da ne pričam onda kad se upale društvene mreže, onda je to već priča za sebe. Je, to nije naša nošnja, jeste to. To su ukrali od Makedonije. Ovo su bugarski, ovo su hrvatski, ovo su... Ludnica. Znači, mravinjak vri. Vri, da. Posle, uglavnom tako nekih 15 dana posle Biserne grane, krene svojatanje. Ali i to je nešto što bih volio da kažem. Sve manje. Mi smo u početku, prva neka bilateralna saradnja je bila na nivou Hrvatske. I tu je, onako, budući da mi imamo jednu vrlo onako zanimljivu prošlost tih naših sukoba, tu je prvo pala ta barijera granična i počeli smo da pričamo regionalno. I mislim da je negde pre par godina sam zapravo dobio najveći kompliment, da mi zapravo nismo ni svesni koliko smo Bisernom granom učinili što za svoj narod, što za pomirenje u celom regionu. Jer smo rešili da ne pričamo o nošnji kao nacionalnom simbolu, nego o regionalnom simbolu.
Ako pričamo, evo sad nekoliko slikovitih primjera, o nošnji Srba u regionu, konkretno u Hrvatskoj, u Lici ili u Dalmatinskoj Zagori, onda su u pitanju nijanse, da sad kažemo, ovo je nošnje koje su dominantno nosili Hrvati, a ovo je nošnje koje su nosili Srbi. Naravno, te nijanse znače. I jednima i drugima ta neka... Da, znala se razlika. Tačno. I jako su se trudili da je održe i da je to neki specifikum. Ali mnogo, mnogo više sličnosti. Ta nošnja je tu nastala na tom terenu i to se tako mora prihvatiti. Imamo primjer Srba koji žive u Slavoniji, gde su njihovi koreni čak recimo sa Kosova i Metohije ili iz Bosne, a nošnja je tipično šokačka slavonska. Ne ova zapadna Slavonija kakvu znamo tamo oko Papuka ili ne znam ovaj, kako se zove, Daruvar. Nego Slavonski Brod. Znači, Srbi nose nošnju koja je tu nastala pod jakim uticajem tog prostora. Kod nas, recimo u Vojvodini, Bunjevci. Da li se izjašnjavaju kao Bunjevci ili kao Hrvati Bunjevci, nebitno, dolaze iz dinarskog prostora. Nošnja koju nose i tipično panonskog prostora. Nastala baš tu. Nošnja Skopske Crne Gore. Oko toga su se lomila koplja, verujem da si bila svedok mnogo puta. Onoliko. Da li je to sad makedonska nošnja ili nije? Mislim, te granice o kojima mi sada pričamo, to su granice koje su nastale u najboljem slučaju 918. a najčešće 45. i sad ovih 90. godina. A nošnja nastaje pre svih tih granica, uglavnom u dve monarhije, severno-austro-ugarskoj i južno-turskoj-osmanskoj. Znači, bez granica sa jakim uticajem. Da li je sad onda pametno pričati o tome čija je ovo nošnje ili kao onaj sjajni prilog čija je ovo pesma, odnosno emisija koja je bila, ja mislim da je tu kad smo počeli da rušimo te granice, mislim da je tu najveći doprinos Biserna grana uradila. Pored te revije, narodne nošnje koje imate, vi imate kompleksan program, svašta nešto prati tu Bisernu granu i grana je baš u šire. I u godišnjem smislu i u smislu samog tog festivalskog perioda krajem septembra i početkom oktobra. Mi smo pre 5 godina ustanovili seminar o primjeni nošnje na amaterskoj folklornoj sceni, jer nam je želja da narodna nošnja kao original ostane ipak čuvana i pažena za revije, za eventualno neke situacije kada to može tako da se predstavi, a da se prilikom nastupa na folklornoj sceni koriste reprodukcije, rekonstrukcije, kostimi koji će olakšati i igračima. I taj seminar jednodnevni upravo služi tome. Mi izaberemo jednu, dve, čak nekad i tri oblasti i uz naše stručnjake, pomenuću ljudi sa kojima redovno sarađujemo, Slobodan Kasejarac, Danil Šipovac, Ivan Terzić, naš saradnik od prvog dana, pa onda sa terena ljudi koji dolaze, predstavljaju kako kostim zaista izgleda i kada se pojavite na sceni, kako ga obući, a da se ne umanji njegova lepota i da se, ako je eventualno žiriranje, dobiju dobre ocene, a da to pritom ipak ne bude teško i za samog igrača. Jer, mislim, snimaš, znaš kako stvari stoje, kada se oni obuku, taj original, to su, ako ono, ne može da se pomeri ni da igra. Na kraju krajeva, najlepše narodne nošnje koje su nekada rađene, uglavnom su nosile neveste, devojke pred udarita, koje nisu džipale u kolo. Nego su... One su stajale kao ikone. Upravo tako. Dolazila je da se vidi. Kao eksponat je to. Jest. I sad mi imamo, mislim, u najboljoj nameri, želje kostimografa, koreografa, umetničkih rukovodilaca da ansambl obuče u top. Fullu top. Da. I onda su sve originali, i onda su sve najlepše, sve najbogatije. Mislim, to nikad nije bilo tako. Ako želiš realno da preneseš tradiciju, onda gledaš da u jednom kolu zna se ko igra, u čemu igra, kog je on društvenog statusa, kog je ekonomskog statusa, uzrasta, pola. I sve to zapravo o nošnji znači mnogo više nego da ti sad, ako imaš sredstava, obučaš ansambl tip-top i sad su sve neveste i sve su iz bogatih kuća. Tako da, taj seminar služi tome. Mi imamo u periodu...
Izvini da te pitam, koliko je posećen seminar? Evo, mnogo je, kompleksna je tema, mnogo je bitno da se nauče te neke stvari, eto, vezane i za nastup ansambla. Hoćeš iskreno, ja nisam, ne znam, kad je prvi bio, to je bilo 30-ak ljudi. Uglavnom, na tom broju je ostalo i sada. Nije onaj vrdnik varijanta, da sad ima 200 ljudi, jer ljudi koji vole folklor, vole igru i pesmu, a nošnju ipak nešto malo. Ali formirala se jedna grupa od 30-ak ljudi koji prate redovno. Uvek tu dođu neki novi, neki odustanu. Mislim da je to i najlakše za rad. Jer pored predavanja mi tu imamo i praktičnu primenu, odnosno otvore se koferi, oblačenje, kako podobući, šta uraditi. Sve to oni to dobiju u vidu snimka, mogu to da provere i u svojim ansamblima. Pritom ljudi koji drže predavanje vrlo često i žiriraju. Ljudi iz prakse, u stvari. Pa, da, jer mislim kao i u svakom poslu, taj žiri, ne treba da postoji ta neka oštra crta između onih koji se takmiče i onoga ko ocenjuje. Jer, mislim, svrha žirija je da predaje, da daje sugestiju, da ih i pre nego što nastupe upozori, da ovo možda mi imamo sad načina da fotografiši, obukao sam igrača ovako, da li mislite da je to nešto što može da prođe, dobit ćete komentar, reći možda ipak bolje ovako i onda kad se ti pojaviš, kad dobiješ ocenu, to je to. Znači, svrha žiriranja nije sad da se neko takmiči pa da sad ja glumim neku strogoću pa da kažem, e, to tako ne može, nego prosto da se nauči. Da, i edukativno, u stvari. I menja se stvarno, evo, ne znam, Dragana, radio sam sada vodeći program nekoliko smotri u poslednjih par godina, gde stvarno vidim da su se stvari promenile na bolje. I drago mi je, onako pomalo ću se i hvaliti tim, da ljudi koji su umetnički rukovodioci, te mlade devojke i mladići koji sada vode čak i neka seoska društva, su zapravo polaznici tih naših seminara i možda su nešto malo naučili i na tim seminarima na Bisernoj grani. Ansambli im izgledaju baš onako lepo. Pa to jeste suština, u stvari, raditi edukaciju sa mladima, da se nastavi to u pravom smeru. Tako, mi imamo te seminare koji opet kažem, zbog vremena, i zbog prostora, i zbog interesovanja, najviše vremena posvećuju igri i pesmi. Bude tu, naravno, uvek prikaz kostima, ali nema toliko vremena da se baš o nošnji priča. Mi zato imamo taj prolećni u martu. Radili smo nekoliko seminara gde su edukativne radionice, tehnika za izradu i za ukrašavanje narodnih nošnji, to je višednevni seminar u avgustu mesecu u Sremskim Karlovcima, u jednom sjajnom prostoru, ekološkom centru, gde oni koji su zainteresovani mogu da nauče i tehnike veza i tkanja, ali mnogo je interesantnije, recimo, da vide i perlanje, ukrašavanje nošnje, neki drugi način. To što možeš da doprineseš svom ansamblu. I onda kada dođe onaj oktobarski period, onda tu bude. Otvori se izložba slika, fotografija, izložba narodnih nošnji, neka edukativna radionica, predavanje na temu nošnje. I od ove godine, ako bude sreće, jedna konferencija koja će u tri panela da se bavi narodnom nošnjom iz ugla elementa razvoja turizma, ekonomije, festivalskog turizma i tako dalje, kao i jedan panel na koje ću ja, evo sad zvanično da pozovem i vas, gde će se pričati o tome kako promovisati folklor i narodnu nošnju kroz izdanja, knjige i elektronske medije. Mislim da će to biti jako dobro. Krenulo se kompleksno, mnogo. Pa ne, Biserna grana se lepo širi. Ali sad kad ja to pričam i neko koji gleda reći će ili da se previše hvalim, ili će stvarno pomisliti kako je to tako nešto wow. Ja još uvijek nisam zadovoljan. Ja mislim da treba još 17 godina da to bude onako kako stvarno treba da izgleda. Dobro, ali očigledno je, vidi se da se radi. Vidi se da ima pomaka svake godine sve više i više. To je suština. Pa jest. Pa mislim, ovaj deo negovanja tradicije i rada u kulturnom centru je rad u kulturi. Rad u kulturi je jedan korak napred, dva koraka unazad iz raznih razloga. Uvek postoji nešto drugo što je važnije uraditi u jednom momentu i onda uvek ostane, e, to ćemo do godine. I valjda nas to onda negde tera da sledeće godine bude. Mnogo to košta. I to se mora reći. Mi dobijamo sredstva i budžet je svake godine sve veći, ali ako ti hoćeš da dovedeš par ansambala, pa da ih smestiš, pa da oni provedu u našem gradu nekoliko dana, moramo i kroz taj deo da gledamo. Pritom se kod nas učešće ne plaća, nema kotizacija, ako boravite u Novom Sadu, to je
besplatno, odnosno o našem trošku. Tako da sve to čini posao težim, ali ide. Da, ali vi takvim akcijama svojim pokazujete da ste pravi domaćini, u stvari domaćini, srpski domaćini, u stvari kako se radi kod nas. Da, kad zoveš goste, onda je normalno da mu sve priuštiš. Da si pravi domaćin. Pa, otkriću da to nije bilo samo zbog toga što smo mi baš dobri domaćini, nego što time imamo kontrolu ko će nam se pojaviti. Jer ljudi misle svašta. Znaš, onda kao ja imam lepu nošnju. Dobro. Dobro, pošalje da vidimo. Pošalje da vidimo. I onda to stvarno jeste lepa nošnja, ali hvala, drugi put. Tako da, mislim, bude rekonstrukcija koja šljašte i tako, a onda, a ovo, to nam je nešto bez veze. A to bez veze je zapravo ono što... To hoćemo. Da se vidi na sceni. Starije, arheičnije i tako. Tako da ima tu hiljadu stvari oko kojih treba da se radi, ali... I onda, znaš, u komunikaciji sa ljudima, kad ih pozivaš i sve to, onda se malo upoznajemo, širimo priču. I uvijek pričam anegdotu o jednoj sjajnoj ženi, zove se Ana Bojer iz Uzdina. Ona je predsjednica udruženja koje se zove Bunikucele, Bakice. I imaju stvarno sjajnu rumunsku nošnju. I kad sam ja prvi put video neke njene fotografije, ajde da je pozovem. I one su učestvovale do tada na jako mnogo različitih izložbi, gde na panoima one svoje radove, te nošnje kače onako po čirlicama. I ja sad njoj objasnim kako bi to bilo lepo da se to obuče, da one dođu i sve to. I sad postoji tu malo i nejasnoće, imalo neka možda jezička barijera, i ona meni jedno, gospodine Milane, da vas pitam, a jel te devojke što nose nošnje treba da budu žive? Ja sad u šoku i shvatam šta ona hoće da kaže, kao da li se nošnja nosi na živim modelima? I kažem, pa bilo bi poželjno ako je moguće da budu žive. Tako da sad, posle smo toga još mnogo puta sarađivali, ja uvijek to njoj kažem, kako ste vi meni rekli da budu žive, ako je moguće da budu žive. Tako. Verujem, posle toliko godina rada na bisernoj grani je bilo sigurno interesantnih situacija, ovo upravo kao ova, da čujemo nešto ovako, iz kofera tog. Pa ne znam, mislim, bilo je svega, bilo je mislim da sam jednom imao tako situaciju da mi se zahvale, kažu hvala vam na dve sarme, jer su bili vrlo nezadovoljni time kako, mislim, ljudi koji su u folkloru i uopšte u scenskoj, bilo kojoj scenskoj umetnosti, znaju šta čovek treba da uradi za ta dva minuta da se vidi na sceni. I ti ceo dan dolaziš, preslačiš se, ideš na reviju, ideš na žiriranje, pa defiluješ sve to i onda se vidiš negde na sceni sa tamo mašaš, a mame su verovatno očekivale da će to biti mnogo i bile su jako nezadovoljne. Kao za dve sarme su došle da one ceo dan tu provede. Ali te sarme, verujem da su bile ekstra. Jesu. To nam isto bio jedno vreme pravi zaštitni znak, jer Futog je poznat po kupusu. Imam... Pa šta će bolje da se jede nego sarma? Slatki kupus za ručak, a sarma za večeru. To je tako bilo za bisernu granu. Ali bilo je stvarno mnogo anegdota i kažem, meni je stvarno uživanje. Mi mnoge te male manifestacije posećujemo. Negde kao pretendujemo da budemo u jednom velikom gradu, na velikoj sceni kako je Srpsko narodno pozorište, ali eto, kolege i ja dosta često posetimo ta neka mala mesta odakle nam ljudi dolaze. Onda vidimo sa kakvim se sve oni problemima sreću. Kako jedva održavaju tu svoju tradiciju u selima koja nemaju sredstva, nemaju budžet, troše svoje novce da dođu na festival i onda nas pozovu. I onda kao, treba da idem, ne znam, treba sad, ali moram da idem. Mislim, prosto želim da im se odužim. I onda posetimo tako divne domaćine, divne ljude i u Bogojevu, i u Bačkom Bregu, i u sa tom pomenutom Uzdinu, u Baču, ne znam već nijakde. Idemo na različite strane, prelazimo preko mostova koji su polusrušeni, sve, baš zbog toga da se tim ljudima odužimo što su nam divni. Ali zahvaljujući i tim pojedincima se mnogo održalo, negovalo, nije se zaboravilo. Da. I greota je što se u stvari završava na pojedincima. Pa da. Sistemski nije rešeno. U pravu si. Zapravo, mi smo kulturni centar i mi smo državna ustanova i to podrazumeva i neki predviđen budžet kakav god bio, nekad bolji, nekad gori. Ali možeš da zamisliš sad kad ti održavaš tradiciju na aparatima zahvaljujući čistom entuzijazmu nekih ljudi. I sad, taj čovjek u jednom momentu može da poklekne i da kaže, ne znam, ja sad više ne mogu ili prosto nemam sredstava, nisam zdrav ili već
I onda, šta je tradicija? Jasno, ima 1001 razlog zašto... Da, tako je, tako je. Ja se uvek setim, ne sad ja pominjem te ljude, ja po dobru ih pominjem i pominjem i njihova imena, pa neka. Čeka Dragana Todorovića iz Vukmanova kod Niša. Ja verujem da njega folkloraši znaju. Kad čovek donese one njegove škrinje, kad je otvorio sve, to je sve njegovo delo, on je to radio, on je to sakupljao, prikazao, ali godine idu. Da li sad neko ko ide iza njega ima živaca i snage i volje da to radi? Svetokačar, Čelarevo. Živa riznica i znanja i nošnje i svega toga. Entuzijasta. A da li postoji neko ko će to raditi? I sad bih tako mogao da nabrojim jako mnogo ljudi. Pričam iz domena narodne nošnje, ali u svakom segmentu tradicija... Da, to je prisutno u svakom segmentu. Jest, da. Jeste. Ali dobro, mislim, bez entuzijazma i bez zaljubljenika nema. Svi smo počeli tako, kao amateri, pa onda idemo ka tome da budemo malo profesionalniji koliko je to moguće. Šta to imaš tu ispred tebe? E, pa vidiš, to su ljudi koje, ja mislim, ti dobro poznaješ. Ivan Terzić, naš etnolog i saradnik od prvog dana na Bisernoj grani. Svima nama poznat Terza. Da, Terza. Da, i Aleksandra Dobri, moje koleginice iz Kulturnog centra mladosti, moja malenkost. Mi smo zaključili, ili uzimam mnogo vremena, pričam te neke anegdote. Ne, pričaj, pa zato si došao. Imali smo jednu radionicu, radimo dosta sa decom u Kulturnom centru. I sad deca dolaze na slovo i između ostalo kaže, ajmo na slovo A. I sad kad sam ja bio dete, na slovo A je uglavnom bio avion, u najboljem slučaju, jel? Avokado. Okej. Okay. Dobro, deca, gde raste avokado? Naša deca na slovo A znaju avokado. A šta je anterija, nemaju ni mame pojma uglavnom. I nije ni važno, ali sad šalu na stranu, negde smo došli na ideju da napravimo jednu kratku početnicu azbuku narodne nošnje, da prikažemo na svako slovo po jedan, eventualno dva elementa odevna predmeta, da u kratkim crtama to objasnimo. I onda je to išlo dalje. Terza je mnogo fotografisao, radio i za svoje neke publikacije. Neke fotografije su nastale kod njega u studiju, neke kod nas na Bisernoj grani. I od tog miksa mi smo izabrali pojedine elemente. Onda smo on i ja napravili tekstove koji su bili toliko dugački i preopširni da je Sanja to uzela pa isekla. Dosta, momci! Rekla sad, ovo vidite, sad rekli šta imate, sad ću ja to da skratim. I onda je dalje priča išla da, budući da radimo u Radio Futogu, koji je mali, ali snažan radio, mi smo iskoristili to svoje znanje da snimimo tekstove i da uz jedan QR kod svaki taj predmet objasnimo i na YouTube-u. Tako je nastala ta azbuka nošnje početnica, vidiš, koju ću ja sad vama naravno i da ostavim i da poklonim. Pa hvala. Gde elementi narodne nošnje poređani od A do Š, uz kratko objašnjenje, uz fotografiju tog predmeta, uz ovu ikonicu koja pokazuje, ako je ova curica, da li je to samo ženska nošnja, ili recimo ako je ovo primer kao kod gaća, da je tu i momak i devojka, i QR kod koji vodi na YouTube gde se u tekstu može to čuti. I eto, to je početnica za one koji žele nešto novo da nauče o nošnji, ali veruj, i za nas je bila početnica, jer sad kad je to gotovo, mi bismo mogli verovatno sad napraviti nešto mnogo ozbiljnije. Znam da ljudi rade na jednom leksikonu naše narodne nošnje i da će to biti stvarno jedno kapitalno delo, ali to za neki drugi podcast. Ali za početak i za mlade koji su u trendovima sada, ovim, ovo je ekstra stvar jer imaju sve segmente da se edukuju. Ja sam umeđu vremenu završio u Kikindi školu za vaspitače za tradicionalnu igru. I sad sam kao master strukovni vaspitač što se tiče igre. I onda smo tamo na nekim predmetima koje se bave pedagogijom došli do zaključka kako je ta intermedijalnost u kulturi i u nauci zapravo nešto što će voditi decu u 21. veku. I da, recimo, ovo je greška. Kada ti dete uputiš na YouTube, on će tamo, pored tog sadržaja, da ga izlista i otići će na 99. stranu. I znači, pri sledećoj nekoj knjizi, ovaj QR kod će voditi isključivo na taj snimak nigde drugde.
jer skreće pažnju. Ali to hoću da kažem, toliko ima stvari koje se tiču tih nekih modernih tehnologija koje smo mi tek zagrebali, a može da se spoji. Ne znam koliko imamo vremena, recimo, ono što je odlično. Ono što je vrlo zanimljivo isto, narodna nošnja i moderni dizajn garderoba i odeće. To je tema koja je već jako dugo prisutna. Na našim nekim revijama imali smo jednom taj primjer. Bilo bi super imati i moderne kreatore koji će... Da, da su inspirisani. Naravno, ne mislim pritom na karikiranje narodne nošnje. Tu uvek treba voditi račun o tom. Tanka je linija. Tačno. I sad, kad pogledaš, pa onda, stari zanati, pratimo Pančarevu ćer, kako oni to lepo rade. Kako, recimo, narodna nošnja može da bude motiv za savremeno odevanje. Pa ne znam, mislim, stvarno mnogo, mnogo stvari koje taj segment naše tradicije može da povuče. Stare zanate, tkanje, ne znam, pančarski zanati. Baš mnogo, mnogo stvari. Mnogo segmenata ima koji mogu biti održivi. Hvala. Pomenuo si Kikindu. Otkud ti u Kikindi? Pa ne znam, nagovorila me Goca Roganović. Bitno je da kada, bez obzira šta si završio kao svoju neku osnovnu profesiju, ako se baviš radom sa decom, a kod nas u kulturnom centru stvarno su deca jako važna i onda su buduća publika i na njih treba preneti tradiciju, deluje da je to lako, ali zapravo pedagogija, pedagoški predmeti, metodike, metodika primjena naše tradicije u nastavi, u predškolskom obrazovanju, to je tema o kojoj će se verovatno u budućnosti ozbiljno pričati. I dobro je da je jedna takva škola postoji, mislim jedinstvena škola u Srbiji, koja pored tih nekih osnovnih vaspitno-obrazovnih predmeta ima i tradiciju koja bi, po meni, stvarno u budućnosti trebala da bude predmet ne izborni, nego i obavezni predmet. Primarni. Ljudi često misle, kad ja to tako nešto kažem, da sam ja tradicionalista, pa se onda na to pripisuje konzervativac, nacionalista i tome slično. Ali ne, zapravo, to je ono o čemu smo pričali na početku našeg razgovora. Ako si dobro ukorenjen u tradiciji, onda sve to možeš da primeniš na ovaj savremeni 21. vek. Milane, tvoj koren je igrački. Gde si započeo, gde si zaigrao? Sećaš šta sam rekao gde sam rođen. Rođen sam u Ravnom selu, kraj Vrbasa, i moj prvi umetnički rukovodac koreografije bio Mile Vujičin. Ko bi bio drugi, naravno. U Vrbasu, da. Ali, kao što rekoh, vreme te nosi i ti odlaziš dalje i onda počneš da se baviš folklorom na neki drugi način i posle toga mislim da mi je, eto, nošnja kao taj neki segment postala najbliža i najdraža i upravo zbog toga se time i bavim. Pa suština je u stvari odabrati segment gde možemo da damo maksimum od sebe, pa sad, da li je to igra, da li je pesma, da li je narodna nošnja, sve je to... Sve to tradicija i sve to folklor, da. Traži se ljudi. Ja sam počeo, ono, želeo sam da sviram harmoniku. Ne znam, nikad nisam imao talent za tako nešto. Pa mi se to činilo dosadno, nikad više dva tona, pa samo nešto vežbaš. Pa u susednoj prostoriji tamo vežbaju tamburicu, ajde ja ću probati tamo, ne, od toga nema ništa. E, oni tamo folklor, tamo nešto igre, ajmo tamo. Normalno, tražiš se, tako i dalje u životu. Kad smo krenuli tu priču o bisernoj grani, nije to bilo samo tako kako smo mi zamislili na početku. Bilo je to i nekih skretanja levo-desno, uzelo bi nam puno vremena. To je otvorilo mnoga vrata nekih međunarodnih projekata. Radili smo rekonstrukciju narodne nošnje. 2019. smo završili jedan međunarodni projekat Make It New, koji je Kreativna Evropa finansirala, gde smo u potpunosti uradili 4 nova kostima iz Srbije, znači od Končića. Sve na tradicionalni način. I tako 4 iz Bosne i Hercegovine i 4 iz Hrvatske. To je taj bio neki međunarodni projekat. Dakle, baviš se nošnjom, ali uvek postoji taj neki održivi razvoj gde ti uvek možeš da ideš dalje ako imaš tu neku viziju za budućnost. Eto nam tradicije, eto nam posla, eto nam puta u stvari kojim treba da idemo. Pa, ja ću sad da eto, kažem da pohvalim vas zapravo, jer vi ste primer kako moderna tehnologija može da korespondira sa našom tradicijom. Od kad znam za Folklor magazin, to je tako, pa preko folklora kao
institucije na svakom nekom većem događaju do ovih podcasta koji pokazuju taj način kako se moraš prilagođavati. Mi ne jašemo magarca, mi smo već sad daleko u 21. veku i sve te moderne tehnologije mogu da budu sluge, ali moramo se držati nekih postulata da narodna nošnja ipak mora sačuvati. Ona je negde u svom razvoju stala kada ju je zamenila građanska garderoba. I tu gde je stala, do tada je imala razvoj moda, uticaj, grad na selo, selo na grad, regioni međusobno. Neko je mnogo ranije ostavio narodnu nošnju, neko mnogo kasnije. Ali tu gde je stala, tu mi konzerviramo i onda to ide ili u muzej, pa to vidi ko vidi, ili na ovakve revije koje su ipak mnogo otvorenije i koje mogu da vide mnogo više ljudi. Milane, hvala tebi na tvom vremenu i na temama koje su neiscrpne i verujem i znam, sigurna sam da nismo ispričali, da smo samo delić možda, da smo zagrebali. Naopako, ja sam i ovako mislio da sam vas sad previše. Ne. Ovo je tek, mislim, otvorio si nam vrata za još razgovora, da ne bi sad ugušili. Naravno, da. Auditorijume. Želela bih da čujem tvoju poruku za kraj našeg ovog razgovora. Nisu ljudi koji se bave tradicijom zagledani u budućnost, nego naprotiv okrenuti, zagledani u prošlost, nego naprotiv okrenuti budućnost. To je negde onako naša poruka sve vreme, jer to što se mi bavimo onim elementima prošlosti, to ne znači da mi stojimo, nego gledamo u budućnost. Dakle, to je neka poruka svima koji počinju da se bave folklorom, bez obzira koji je segment. To jeste deo naše prošlosti, ali to ozbiljno može da bude naša budućnost i čak mislim mora da bude naša budućnost. Dragi naši, ovo je bio Milan Stepanov. Verujem da ste čuli neke priče koje niste znali. Vidimo se mi za 7 dana. Do tada lep i srećan život vam želim, prijatno i svako dobro. Doviđenja, doviđenja.